U ovom uskršnjem izdanju emisije Nedeljni klub imamo jednu specijalnu gošću. Žena koja se ceo život bavi ekonomijom, ali pored toga uspela je da ostvari svoju veliku ljubav i ostvari se i kao slikarka. Liljo, dobar dan i dobro nam došli. Hvala Majo, hvala na pozivu. Da li se u Švajcarskoj gleda televizija Sunce? Ne znam da li se gleda, ali sam je preporučila svim članovima udruženja Uroša Predić, koji egzistira već 25 godina, da pogledaju. I svojim prijateljima sam pokazala svoj grad. Uključivala sam često gostima koji su u kuću dolazili da vide kako je lepa Šumadija. I svi su bili na neki način i oduševljeni i iznenađeni. Znate, vremena su prošla, naš grad se izgradio, postao je veliki centar, bar za u Šumadiji. I zato, kažem, ostala sam kao i uvijek ponosna na to moje mesto gde sam videla dan. Kada se osvrnete unazad, kakva sećanja nosite na Vrbicu i Aranđelovac? Iskreno rečeno, to je bilo vreme kada se u stvari živelo sa nekom nadom u jednu svetlu budućnost. Bez obzira što sam rasla bez oca koji je bio zarobljenik u Nemačkoj 5 godina, kad se vratio nisam htjela ni u ruke da mu uđem, zato što ga nisam poznavala. Međutim, kasnije, kada se naša porodica tako skupila, moja mama je među vremenu umrla, mene baka odgajila, baku koju i dan danas nikada ne zaboravljam. Ona mi je dala svu ljubav, ne samo ljubav moje okoline, nego baš jednu iskrenu ljubav koju ja danas zaista nosim u mom srcu za sve ljude oko mene. Kažu da oni koji ljubav prime u detinjstvu, celog života će nositi i biti srećni, a mogu i drugima da pruže tu ljubav. Upravo je tako, Majo. E, vidite, rasla sam u Aranđelovcu posle 6. godine, pošto se tata oženio po dolasku iz Nemačke. Tu smo imali kuću i to na Đunisu, ali sam često odlazila u moje selo u Vrbicu, koja sada faktički ne postoji, jer se taj put do Vrbice spojio sa Aranđelovcem. Tu mi živi još uvek brat, koji sa svojom familijom, naravno, čuva to naše ognjište, da tako kažem. Posle toga je došla, naravno, moja izobrazba, otišla sam za Beograd, srela moga supruga, udala se, dobila sina, prvo dete i uporedo studirala, podižući malog. Posle studija sam upravo, posle poslednjeg ispita u septembru mesecu, to je bila viša finansijska škola, znači samo 4 semestra na Beogradskom univerzitetu. Onda sam posle 2. godine, kad sam diplomirala, pošla za suprugom koji je došao u Švajcarsku kao diplomirani elektroinženjer sa željom da završi doktorat. Od doktorata ništa nije postalo, zato što je bila egzistencija u pitanju, deca, podizanje i tako dalje. Ja sam uporedo za to vreme učila nemački jezik. Naravno, bilo mi je jako teško u početku. Znate, dođete sa nekoliko reči nemačkog jezika, sam francuski učila, došli smo u nemački deo. I to je bio zaista jedan, što se kaže, period gde sam ja i ponekada plakala. Ostavila sam sve moje drugarice, sve moje rođake, prijatelje i došla jedan nepoznati svet. Međutim, mladost je učinila svoje, da smo mi to vreme vrlo, vrlo brzo prošli. I ja sam se onda zainteresovala šta bi mogla za budućnost posle jednog godinu dana kad sam pomalo jezik naučila da uradim. Onda sam, naravno, prvo sam učila jezik, posle toga sam tražila da nađem neko malo mesto gde bih mogla 4 sata da radim u mom poslu. I sreća me je služila, počela sam moj posao kao pomoćni knjigovođa, dogurala sam Boga mi daleko, hvala Bogu, zato što sam radila, puno radila, podizala decu, kuvala, prala, sve ono što je jedna i domaćica i službenica, ali šta je bilo? U gimnaziji sam kao gimnazista volila da slikam. I moj profesor, koji nosi slavno ime, Aleksandar Đonović, on je bio taj koji mi je sugerirao da krenem na Akademiju umetnosti. Međutim, ona, kao što se zna, roditelj ipak odlučuje o tome, tata je rekao, ne, od toga se ne živi.
I onda sam ja završila tu ekonomiju, ovde došla i sad se nešto pobudilo meni da bi trebala da počnem. Da u slobodnim časovima koji su bili vrlo kratki, nekada sam i noćima sedela, da slikam. Kako se razvijao vaš put umetnika? 75. godine, posle jedno možda 20-ak slika koje sam naslikala, ne zato što sam htela da nešto postignem u slikarstvu, nego zato što nam je stan bio prazan. Na našim zidovima nije bilo ničega. Ja volim ekspresioniste, naročito pisara sam volela, i onda sam rešila da ga kopiram. Počela sam sa kopiranjem njegovih slika i slučajno jedan naš prijatelj Švajcarac zove jednog gospodina koji je po pozivu umetnik. I to je, a ko je slika ove slike? Onda sam ja kazala, pa to sam ja. Pa kaže, znate šta, slike su dobre, ali oni su precrtane, prekopirane, ne prekopirane u pravom smislu, nego su gledane, pa su slikane, a da su bile skoro vrlo, vrlo slične. Kaže, pokušajte nešto sami da slikate. I onda sam ja počela moju šumadiju da slikam i moje okruženje. I onda je to trajalo jedno izneslo vreme, međutim, već posle par godina ja sam počela da slikam ikone. Otišla sam na kurs za ikonografiju kod jednog profesora u Bazelu, naime, on je davao te kurseve u mom mestu gde sam stanovala i ja sam slučajno to, kao da me nešto dolgo inspirisalo, našla, otišla i tri kursa sam kod njega završila po jedno 10 dana. I onda sam slikala ikone kada niko kod nas nije slikao ikone i to po Rubljofu. To znači ikone koje su pozlaćene, koje sa onim pravim procesom rada od stavljanja drveta u kredu sa lepkom do posljednje one boje i pozlaćivanja. I tako su te ikone bile pravljene iz duše, ja ih imam jako puno, moja deca su dobila polovinu, međutim, ovde u Švajcarskom niko nije pokazao interesovanje za ikone, jer sam ipak htjela da ih... I samo sam napravila jednu jedinu izložbu i to sa našim protojerom Markom koji je davno umro iz Belgrada. Jer smo bili vrlo aktivni članovi naše crkve pravoslavne u Cirihu. Odlazili smo sa decom, tamo sam ga upoznala i onda smo pravili izložbu Cirihu. Niko se nije zainteresovao za to. Onda sam kazala, pa ništa, onda nešto ću ja pogledati i drugo. I umjesto Majke Božje, kao što sam možda i napisala u mom pismu, ja sam počela da slikam ljude. Harmonija i sreća su u stvari teme vaših slika. Da li je to vaš način da ulepšate svakodnevicu? Da. Absolutno, dobro ste to primetili. Tako da i dan danas ja slikam te slike pune ljubavi. Ja ne mogu, mogla bi samo da vam okrem, ja u mom stanu nisam imala moje slike, pošto sam i sama kupovala slike. Da li su to bili članovi udruženja ili su to bili umetnici naši, kojima sam pomagala vrlo često da dođu ovde. Ja mogu možda samo, ne vidite to uopšte, pošto niste okrene. Ja sam prvi put ove godine stavila moje slike u mom stanu. I kao što vidite, sve su slike, deca, žene, ljudi u izvesnim raznoraznim situacijama. Ja posmatram život oko sebe, vi ste to vrlo dobro primetili, da je u njima puno ljubavi i puno nečega što se nama svakodnevno događa. I posle prve izložbe koje sam imala 1975. godine, ja sam naizmenično svake godine imala po jednu izložbu. Znači, do sada samostalnih sam imala 21 izložbu. To nisu bile samo izložbe po Krušacijskoj, već u Torontu, u Moskvi, u Side Miloševića sam imala, na Svetom Stefanu, u Beogradu, u Berlinu i tako dalje. Po Švajcarskoj, naravno, jako puno. I onda se desio taj slučaj, naravno, da postanem, hvala Bogu, što se kaže, to je za mene bila velika čast da budem predsednik udruženja od osnivanja Uroša Predića. To se desilo upravo kad je počeo rat. I mi smo imali jedno zajedničko jugoslovensko udruženje koje se zvalo EHO. I onda, naravno, kad se sve to izdešavalo, onda su Srbi, pošto je bilo vrlo napeto među nama,
se odvojili i osnovali ovo naše slavno, slavno udruženje koje je i koje sam sa njima imala preko 100 i nešto izložbi. Znači i sa Švajcarcima i sa članove Uroš Predić učestvala sam na preko 104 valjda izložbe. Šta je beležilo ovaj period kada ste bili predsednik Udruženja slikara i vajara Uroš Predić? Mogu da vam kažem, uspeli smo da u nekim mestima ipak na neki način podignemo taj naš rejting. Znate, čak jedno vreme smo imali imali smo i članove Švajcarce u tom udruženju. I onda su nam oni savjetovali kako bi bilo da mi promenimo ime, znate. Da se ne zove Uroš Predić. Onda smo kazali, pa dobro, ali naša ova pozivnica ili plakata za izložbu nosi sva imena koja su maltene na ić. Znate, nema svrhe. Onda nismo to hteli da uradimo i to je sada udruženje vrlo poznato. Sad smo ga sa predsjedništvom preneli u Bil. To je jedan deo između švajcarskog i nemačkog dela. Znači, oni tamo govore oba jezika. Znači, bilo je u Cugu, kod mene sve to, administrativno, nekih 20 ordnera koje sam dala na dalje čuvanje, se to sve odnelo za Bil. Znate. Međutim, ja sam ostavila kod mene samo jednu veliku knjigu kao jubilej koju smo proveli i naročito ovaj film koji smo imali čast da budemo snimljeni od Radio Televizije Beograd. Vi ste u dugogodišnjem bavljenju slikarstvom spojili modernu i naivnu umetnost. Jeste. To su znači tri perioda. Naivna, onda su došle ikone, onda je došla naiva sa modernim. Jednostavno se to desilo. Ali najinteresantnije što ostaje uvek da se primeti, to je tehnika sa kojom radim. Jer ja sam ikonografsku tehniku prenela na ove poslednje slike. Zašto? Zato što je to jedan proces koji baš nije tako lak. Znate, vi imate uljanu boju, a imate boju sa praškom od praha. I onda tu boju sa prahom mešate u suštini sa žumancetom. To je znači to je takozvana jajačna tehnika koja se primenjuje kod ikonografije. I ona zato ostavlja sasvim jedan drugi utisak, znate. Do tu se dodaje emulzija, naravno, i onda se slika kap po kap. Vi ne možete, vi možete da ovom četkicom sve to, ali to nije to. Vi slikate kap po kap, a onda idete sa drugom, sa sljedećim nanosom, pa sa onom nekada i trećim, pa onda dolazite na onaj kraj. Znači, to je nešto što mi je to tako pomoglo da možda stvorim jednu sliku koja nije tipična, znate. To je nešto malo drugačije. Eto, to se desi. Ljiljo, zanimljiva je činjenica da ste vi obišli ceo svet sem Japana. Ostvarili ste se kao slikarka. Koja je vaša sljedeća želja? Pa znate šta da vam kažem. Možda mi je to pomoglo da osjetim i boju, da osetim i život, da osetim mentalitet svih tih ljudi. To što smo obišli, ja mogu da zahvalim možda mojim radom, znate, jer smo u stvari imali sa dvoje dece koje su završile najviše škole, znate, u Švajcarskoj. I to ovde, naravno, puno košta. Ali zahvaljujući da smo oboje radili, da sam imala posle toga sreću, što se kaže, što sam uvek vodila računa ne samo o stavu kako da nešto, nego sam uvek nešto učila, uvek sam radila, nekada sam išla subotom da radim, nekada i nedeljom kad je trebalo, ali sam radila u mom pozivu, stvarno mogu vam reći, ja sam kontrolisala u firmi 25 poslednjih godina trejdera, trejderi su bogovi. Prema tome, kako sam uspela? Uspela sam tako što sam išla srcem. Shvatili ste. Da. A imala sam snage zato što sam imala divnu familiju i što ih tada danas imam, što su me deca i što me je suprug u tome podržavali. Eto, to je, mislim, sreća, ali sam ipak stizala da svoje obaveze i kao majka i kao baka i kao prijatelj, da ne prođe ni slava. Evo, tu je velika slava Svetog Nikole sa kandilom. Mi smo vrlo tradicionalni ljudi. Mi smo po 7 puta dolazili u Srbiju u Srem. Jer moje suprug iz Srema kod Sremske Mitrovice. To je jedno malo mesto, Čalma se zove.
i mi smo po 7 puta dok su roditelji bili živi. Sada smo naravno za vreme rata čak smo i tada išli u kuću očevu. Danas idemo malo, što se kaže, malo manje. Ove godine nismo se usudili dok nismo primili vakcinu. Evo, sada je mjesec i po dana kako smo i drugu primili. Hvala Bogu, svi smo zdravi, mada je to bio veliki problem u Švajcarskoj. Nije se znalo ni dokle, ni šta, nisu bile vakcine. Vi ste imali sreću što je gospodin Vučić odmah to sredio, imali ste makar po broju, mogli ste da ih dobijete ako ste hteli, ali ovdje mi nismo imali, mi smo čekali. Znate. I onda jedan dan dođe ovako, ostanite kod kuće, drugi dan nosite maske, treći dan ne znamo šta ćemo i tako dalje. Ali sve se dobro svršilo i sad je krenulo napred. Gde Aranđelovčani, ali i svi mi u Srbiji možemo da pogledamo vaše slike? Imam ih u Čalmi, ali imam ne više od 10 komada, znate. U Čalmi je selo gde mi imamo tu kuću. Međutim, ne znam kako ćemo. Jedino da pozovem vas da dođete ovamo. Mi bismo voljeli da dođemo, Bože zdravlje, da se smiri ova situacija, pa ćemo se, nadam se, i videti. A Ljiljo, vi ste, zahvaljujući vašim kontaktima, uspeli da dovedete poznate slikare iz Rusije u Švajcarsku. Ja sam bila pozvana, zahvaljujući time da sam izlagala u Moskvi, pozvana da organizujem put od 4-5 diplomiranih umetnika umetnosti, slikara, da ih odvedem na 7. kongres u blizinu Moskve, na Volgi, u grad Ples. To je jedno malo mesto sa 2000 stanovnika, ali je poznato po tome što je tu jedan čuveni umetnik Levitan napravio svoju kuću i imao svoju galeriju, i to se sada nastavlja tako što Ministerijum za kulturu poziva zemlje da tamo provedu vreme i da, tako reći, to je neka vrsta kolonije, ali na visokom nivou, pošto oni faktički sve plaćaju. Do sad su tamo bili Belgijanci, Italijani, Nemci, Holanđani, Grci, i sad je došao, pre 2 godine došao red da dođu i Švajcarci. Ja sam imala tu čast da spojim taj tim, to je trajalo otprilike 2-3 meseca, dok ja nisam pronašla ovdje jako malo ima u Švajcarskoj impresionista, i onda sam odvela taj tim iz Švajcarske u Rusiju. I onda smo tu slikali 10 dana sa akademskim slikarima, naravno, koji su bili i profesori univerziteta i tako dalje. I kad sam se onda vratila, naravno, oni su napravili izbor slika koje će se zadržati u Levitani. Meni umjesto jednu uzeli su dve. Paja Jovanović i Ljilja Putinčević su tamo, to mislim neka ostane među nama. To nije toliko, ali je ipak čast. Dobro, bila sam vođa ekipe. Divno su nas dočekali. I sad sam ja došla u Švajcarsku, vratila se nazad i lupala glavu. Kako ću ja te ljude dovesti u Švajcarsku? I onda sam počela da tražim, naravno, da mi se pomogne, da tražim ko bi mogo, kakvo preduzeće, kakva instanca. Nažalost, svi su mi, nekoliko ih je obećalo, svi su mi do kraja kazali ne. A pošto ja imam galeriju koju 17-18 godina, pored ovoga što sam bila i učitelj za naivu 11 godina i što sam obrazovala jednu grupu najboljih slikara moga grada, pored toga što sam učestvovala na vrlo raznim otvaranjima, izložbi i tako dalje, organizovanju, ja sam u tom mestu gde sam imala galeriju do ove godine. Sad ne znam da li ćemo dalje produžiti, jer nismo smeli sada da pravimo od prošlog proleća. Počela da tražim u njihovoj opštini, znate, da mi pomognu. I zamislite kom je pomogao Ministerijum za kulturu tog kantona. Oni su mi dali pare. A pošto je moja galerija u hotelu, jednom 4,5 zvezde, na gornjem spratu, znači, ja sam sarađivala sa direktorom tog hotela. Onda mi je on ponudio 10 soba, besplatno sa doručkom za Ruse.
s tim da mu oni daju naravno po jednu sliku koju će oni doneti i od onoga što smo radili tamo 10 dana, da se odnosno od 18. od 19. maja do 29. maja, to je otprilike 10 dana, će izabrati sebi po jednu, znači dve slike dobio. Znači njemu više ne treba nikakva izložba, shvatate, on je hotel da. I to sad znate kakvim slikama je aranžirao. I sada vidite, oni su proveli tu i verujte, to je, mislim, puklo i u mom kantonu. U mom kantonu je pisalo, Srpkinja je odvela naše umetnike za Rusiju. Onda je drugi, žurnalista me pozvao, možda ste čuli, da me pozvao i rekao, molim vas, nemojte propustiti da ja ne pišem o tome kad oni dođu. I onda, naravno, naslov je bio ovde pravi raj, znate, ono, brda vidite pod snegom, dole maj mesec. Oni ne mogu dan danas da zaborave to druženje od 10 dana. Ja dobijam svaki treći dan po jedno pisamce ili pozdrav ili sličicu i tako nešto. I verujte, i sada oni hoće Srbe da odvedu, ali ja da opet angažujem. I za sam kraj ove emisije, Ljiljo, recite nam kao uspešna slikarka koji je vaš životni moto i šta je vaš savet za sve mlade koji žele da ostanu dosledni sami sebi? Lepo pitanje, a jedini odgovor je samo ljubav i pozitiva. Jer to je ono. Znači, kada jedan čovjek ima san kao mlad san, taj san treba da ga ostvari. Ne sme da ga zaboravi. A kada dođe na stramputicu, nek pomisli da taj san, onda će on živjeti ispunjen život. Hvala vam, Ljiljo, na ovom divnom razgovoru, na ovaj svečarski dan kada svi slavimo Uskrs i vi u Švajcarskoj, ljudi širom sveta i mi ovde u Srbiji. Ja želim svim mojim Aranđelovčanima, pre svega svim Srbima, jedan sretan Uskrs, jedan sretan dan Hristovog rođenja i veru u njega. To je ono što želim da od srca kažem, jer me je to u životu u stvari održalo. Samo vera u njega. Ekipa televizije Sunce želi vama i vašoj porodici srećan Uskrs. Hvala najlepša. E pa, što se kaže, Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Iskreno se nadam, Ljiljo, da ćemo se vrlo brzo videti uživo. Nadam se da ćemo se videti. I to vrlo brzo. Do skorog viđenja.